Znači, banulo si jedno 200 ljudi. Ali jebi ga, to je tako. Ja to ne mogu krit. Jednostavno ne mogu krit da sam nervozan, da... A misliš da možda zbog toga nemaš ogromnu brojku tipa od, ne znam, 500-600 hiljada pratioca? Jer opet... Znaš šta je, brate, ja ne mogu, gledam sad ovog lika, nemam ništa protiv momka. Kako se on zove, ono... kako se on lik zove? Dex Rock. Dex Rock, da. Dex Rock. Druže, evo sad ću da upalim njegov, znači, kanal. A dečko jede, dečko. Ne, on kida, znači što se tiče brojki, on razvaljuje, nema to kraj priče, ali pazite njegovo ponašanje. I poslije ljudi koji ne uskočite danas, vidjet ćemo nešto zbog čega vjerovatno nikad više nećete ići u zoološki vrt. Sobrati vesel da vidite životinje i poslije ljudi koji ne uskočite danas, vidjet ćemo nešto zbog čega... Zamisli da ja sad dođem, a ja nisam takav, on nije takav sigurno, ja ne mogu to raditi. Da. Če su jebote, šta ima jebote? Jesi normalan? Razumiješ, ja nemam ništa protiv momka, nisam ga upoznao. Možda je on bolji od mene osoba 10 puta. On je skroz drugačije uživo, ovako da uopšte nema... Ne, možda, ali druže, meni je ovo bolesno. Jest, da. Ušao je baš u tu priču, on je baš u I kak se zove onaj? Cerix. Njega nas. Dobar ja ti legenc moj, danas je Spooky nedelja. Vidimo, koja je tu legence danas čuva za Spooky nedelju, kad Spooky priče, da damo Spooky videa legence. Ček sam delay na YouTube. Kaže da su ovo istinita videa, vidio sam taj lik, ali ne znam njega. A šta on radiš tako njegov fan? A nešto izbacuje neke slender žene, nešto strašni istiniti videa. Koji će biti više Spooky. Ali ovo nije toliko agresivan kao ovaj Dex. Idemo u ratu, Ovaj je baš idemo svi agresivan. lajkat video za 3, 2, 1, like! Combo! Finishim legence, opalta svi like dugme. Broj 1. Legence, mi prije što krenemo, idemo u ratu, ultranamići lajkom, idemo svi lajkat video za 3, 2, 1, like! Combo! Nikakve veze personality nema, znači njegov iz privatnog života. Opet ponavljam, možda je on 10 puta bolja osoba od mene. I kvalitetnija i... Razumiješ, ništa nema veze. Ali druže, ja ne mogu to raditi.